ovaj svet je materijalan, ljudi su sebični, samo te zovu kad treba neka žurka da se napravi, a ti da zaneseš lovu i da kupiš hranu, a oni zadovoljni, a ti iskorišćen. I to je pravda. Dok Đoković igra tenis, Kale ide na pijacu i radi. Iz koja razlika? Đoković jede u restoranu, ja u narodnoj kuhinji. I to je pravda. Dok se vozi Đoković u jahti, ja se vozim tramvajem. I nekad sednem, nekad ne sednem. I slušam ovu babu, što pričam na stajalište, to je to. Celo jutro, znači smara. Znači nema psihički, te maltretira neko jer je jači od tebe. U ime, zbog para. Šta sve ljudi rade zbog para. To je nemoguća misija. Ko onaj film, onaj nemoguća misija, šta on sve radi, on dobije pare. Znači on postaje agent i dobija sve to, ali... pare, čuto. Čovjek se promeni kad dobiješ velike pare. A bolje imati mnogo para nego nemati, imati malo, ali ne možeš ništa da uradiš. Treba da središ stan, treba da se okreči, treba PVC prozori, treba parke da se promeni, treba sudopera da se zameni, sve to košta. Neće niko tebe. Majstori su skupi, a nisu glupi. Njihove ruke koštaju. Pa koštam i ja. Ha jebi ga, ne znam da naplatim. Ne umem. Ne umem da razumem ljude koji su materijalni. I samo misle na sebe. I nikad neće da daju drugome bare malo ovog neba. I ovo nebo naplaćuju. Sve što hodaš na zemlji, plaćaš. I vazduh nam naplaćuju. Nema, brate. Ljudi piju lekove, a lekovi su... lekovi truju ljude. Ne živimo više zdravo, kao nekad. Živimo brzo i hranimo se brzo i nekvalitetno. I nema ljubavi. To je najgore. Pre bila neka ljubav, ono. Sad... da samo pare. I karijera. I svi žure. I niko nema vremena.